bol do ludila možda izazove soba emocija. Zbog straha, zbog napetosti. Tu su tata, sestra i mama. Dobrodošli. Marija Šerifović, prva pesma. Snežana Đurišić je mentorka. Sve je namešteno. Kostim, frizura, glas, scena. Sad ona se čuje. Gledam na sat, a gde si ti? Da li za tugu možda je to? Vidim samo boju oka tvog, kad je more nemirno. Glumim sreću, nemam je ja, da me želiš, veruj da znam. Ljubav nam je more nemirno, tužno veče i loš dan. Gde da idem kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Gde me moja zvezda vodila u noć duge, u bol do ludila? Kako je sestra zadovoljna? Prezadovoljna. Ne čujem. Prezadovoljna. Aha, dobro. Vidimo te. Šta ćemo s kostima ti da radimo? Gde da idem kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. Malo iz Srebrenika dođemo do Ugljinovac, ako nije problem. Nije. Tu su tata, drugarica i sestra. Linija. Evo, znaju sve. Na liniji smo. Aldino, je li tako? Da. I sad me po tebi poznaju. Donesite mi pramenjene kose u postelju. Ja ništa nemam osim tu želju posljednju. Miris njena jastuku, osto sam je željan u životu. Da osjetim miris njena jastuku, osto sam je željan u životu. Đorđe David je dao glas za nju. Već. Evo da. Već da. I sad me po tebi poznaju. I sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu hranju. Dobra je, dobra nam je, dobra je. Malo treme, ali dobra. Dobro, hvala. Ajmo ponovo do Srebrenika. Evo, pojavljaju se ovde ponovo trojka. Tata, sestra i majka. I Adela peva pesmu Jelena Tomašević. Neka vrtoglavice u pitanju. Vertigo neki se dešava ovde. Adela je to pripremila zajedno sa Snežanom. Pozovi je i kaži da ti noćas preko treba. Reci joj da od propali žena i žrtava nema hleba. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradiš.
ovako mirni na ovu pesmu. Šta ste popili da znam? Uzmem i ja. Trema, trema. Kad je, a trema vas blokira? Trema. Ali kamenjeni. Nije kuća samo da od kiše sakrije, nije ljubav ako nije u dvoje. Vertigo u glavi tvoje laži poznate stvari, ćutala bi, al u tragovima srce mi krva. Sada još uvek jedan samo glas. Zamišljena lica naših mentora. Hvala ti, hvala ti Adela. Idemo ponovo dalje. Nevena Novaković peva pesmu Aleksandre Prijević. Šta? Ništa, ništa, za nas kasno. Samo, ja. Za vas kasno je? Da, da. A nije kasno. A samo pesma? Da. Dobro. Isto kad do zapada, mene tuga napada. Srce se zbog tebe raspada, ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama. Opet si me srećo prodala, tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je. Dobro, koraci su tu, scena, sve. E, sad je uvijek prvo pitanje, gde više gledati, da li u svog kandidata ili u žiri. Možda neko ima telepatske mogućnosti, pa da misa ono pošalje kao više stolac. Da daju glas. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je. Propalo, ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubavi za nas. Kasno je i tako malo pomalo, sve je naše propalo, ništa nam nije. Da vidimo ovo trenutno 1-1, 2-1, 3-1, 3-1, 3-2, 4-3 za 1, 4-3. Ne vidim mnogo glasova, vidim 4-3 u korist jedinice i ovo je to. Dakle, što ste glasali, učinjeno je, dakle, 4 glasa za Adelu Smajlović, 3 glasa, glas manje za Nevenu Novaković. Dobro, očigledan je baraž, ali hajde da pređemo na objašnjenje. Ako je ovo razlika u jednom glasu, onda... Dobro, ajde da čujem... Ajde, Svetlana, izvoli. Pa ja sam Neveni prosto dala glas samo zato što ima 18 godina, što vidim da je prestravljena, vidim da je podrhtava glas. Imaš tremu, jel da? Ima. Ma vidim, sva se treseš. I ovo je bio glas podrške. Nije to ljubavi bilo precizno i nije to bilo na nivou o kom te pamtim. Jer ne bi došla do ovog kruga da je bilo drugačije. Što se tiče Adele, ja ne znam da smo mi vama napravili neki pritisak i svi ste mi se nekako ugasili, energetski. Ti si prelepa, kao obe naravno, prelepa i sređena i trudiš se i sve to. Kao da si mi ugasila sopstvenu energiju. Ili mi se samo to čini, ne znam. Dobro. Ali imaš moj glas. Lepo je to bilo, sve Hvala korektno, sve. Mili. Ja ću se obratiti oba kandidata zajedno. Vežbajte, vežbajte, super ste, ali mora još mnogo da se vežbe. Mosanac. Ja mislim da je Mili rekao sve i da je tu
Bravo, Vac. Vrlo, vrlo kratko, mudro. Kratko, pametno, elokventno. Je, dobro da je pametno, sad bi se dalo diskutovati. A je, elokventno. Koncizno, jasno i da tu ne treba puno polemisati. Sve o svemu mene si citirao. Ja lično mislim da je kandidatkinja broj 1 bila daleko bolja. Od kandidatkinje broj 2. Pa to što ti misliš, to ćeš ti misliti to u baražu i niko ti ne zamjera. Sad ne moraš nas... Dobro, ajde da čujem Violetu, izvoli. Slažem se da je Adela bila bolja od kandidatkinje broj 2, ali Adela, ja ne znam što se s tobom dešava, najbolja si bila na početku. Prosto ti se kao da ti se nešto sa bojom dešava. Nedostatak samopouzdanja. Znači, zatvorila si se, kao da imaš neku krpu, kao kako bi mi rekli muzičari, zadenfovano, zagušeno. Nikako da ti probiješ. Ja vidim da ti želiš i da se trudiš, ali prosto si se zatvorila. Ne znam šta ti se dešava. Mislili smo jednom prehlada, pa drugi put opet, mislim, nešto moraš da vidiš šta je u tome. I neubedljivo je i tanko. Neubedljivo i tanko. Ja sam ti i prošli put rekla i pretprošli, ali ti već iz kruga u krug. Tu si. A što se tiče Nevene Novaković, znači mlada si, ali stvarno nije večeras to bilo dobro. Krajevi loši, sve loše, nedovoljno. Ana? Adela, jako lepo. Imaš ti tu interpretacijskih pogodaka, fenomenalnih, pogotovo kod izgovora suglasnika, ali jasno se čuje tvog, g, znam i tako dalje. I divno si pevala, to moram da kažem. Ali ono što meni smeta kod tebe u ovom večerašnjem pojavljivanju je jedna namrgođena faca. Preozbiljno... Tako je. Preozbiljno si ušla u ovo. Daj malo te ženstvenosti. Eto, vidiš, sad se smešiš. Zato što i mnogo je si lepše. Preozbiljno. Nije to ništa govori. Tako ozbiljno kako ti misliš u svojoj glavi. Znači, daj te nežnosti. Pokaži da si žena, devojka, mila i draga. Eto, to na tome. Kao što i jeste. Kao što i jesi. Evo sad gledam. Vidite, Nevena. Možda pretežak druga pesma. Bolja si mi bila u prvoj kod Aldina, nekako je bliža tvom senzibilitetu, ali također mislim da si jedna onako vrlo, vrlo talentovana pevačica. Hvala vam. Dobro, Đole? Ja kad god vidim tebe, kandidatkinja broj 2, hoću da poludim što nisi kod mene završila, ali... Jel' tako, Marija, svaki trenutak dekoncentracije čovek mora da plati kad tad? Ne znam, ti si meni definitivno nešto što je budućnost ovog fazona pevanja i te nekakve muzičke boje. I zato sam ti dao glas. Kapiram tremu, kapiram sve. Malo su se ovde energije poljuljale, ali verujte mi ovde za vas navijamo i sve snage od prvog do poslednjeg člana žirija. To uvek u glavi da imate. Kandidatkinja broj 1. Ja ću samo reći, opet ću se na Mariju vezati. Za mene Marijine balade se pevaju atakerski i ujedaju. Za mene. To je bilo mnogo, mnogo tanko. Već u drugoj pesmi si pokazala da imaš vožnju dobru. Eto, to je to. Hvala puno. Ali mislim da je Violeta bila tu najpribližnija. Nešto je mat glas bio. Nešto se tu desilo. Se desilo možda nešto da je ovo cilj. Da, čekaj samo. Nije ništa. Da. To je stvarno, već iz kruga u krug. Nije mikrofon dobro. Ne, u prva tri kola je bila stvarno... Odlična. Da, da, da. I sada, znači... E, to se zove ziheraško pevanje. Tako je. Jeste, Popoviću. To je ono da se zadenfujem, da budem čista, da ne napravim ništa što bi bilo. Ziher. Evo ovako proći. I znaš ti šta je ziherica? Zna. Ajde objasni. Ziherica je ono što prikačiš. Prkica. Nešto. To je ziher na dlan. Pa dobro, ziherica. Ja znam i da šijem, Popoviću, kad bi ti pokazao kako šijem, ti pao unesio. A znaš šta je rajsnegla? Zna. Ono što se tebi onaj... Dobro, ajde da čujem stižano. Ja bih mogao da, ako hoćeš da dopunim, druga kandidatkinja, Dušo moja, prva pjesma koju si pjevala, Aldina. Pazite, ja mislim da ti, tvoje godine, što kaže Ceca, 18 godina i ovo je 19, ti nisi ni razumjela šta taj kompozitor koji je i pjevao tu pjesmu, je čovjek u zrelim godinama. Pazi, ide onaj refren,
zbog tebe me po glasu poznaju i živog sahranjuju. Znaš, to je težak tekst. To je nešto što je ono. Ti to ne može. Ne bi trebalo. Mislim, može. Ali imaš E jedno koje je jako iritantno. To sam ti, čini mi se, čak možda i rekao. A druga, rekao sam s jednom riječju. Dušo moja, nasmiji se kad pjevaš i dobit ćeš otvorenost vokala. Vidi kako je lepa kad se nasmeje. Pogledaj, prelepa. E, kad otpjevaš A, tako, a vidi sad. A, vidi razlike. E. Drastične. Hvala ti, Bosanac. Snežana. Hvala ti, Bosanac, i hvala svima vama, kolege, jer ste ponovili ono što sam nebrojeno puta Adeli rekla kada imamo probe. Ona ima negde neki grč i nikako da ga se oslobodi i da pusti ovu lepotu koju ima u glasu i u šarmu i u izgledu. Nadam se da ako prođeš, više ovih problema nećemo imati. Pevaj to, taj vertigo kako si ga i sad pevala, i srećno ti bilo u baražu. Hvala puno. Maro. Ovako, meni se dopalo kako si pevala prvu pesmu. Malo ti je falilo snage u drugoj pesmi. Istina je ovo što Bosanac kaže, da možda godinice nisu kompatibilne s takvom pesmom, ali pevala si dosta tačno, jako čisto, gore visoko pucala, tako da samo povedi računa u baražu, o tome ne sudimo mi, o tome sudi Saša, tako da srećno. I bolji se u baražu peve, to što tačnije. Krajevi. Da, tako je. Što se vas dve tiče, borba tek predstoji u baražu. Ovo je bio samo uvod, uvertira, ali ono ključno na kraju emisije. Skupite svu snagu ovoga sveta i predstavite se što bolje. Hvala vam.